Fondacija Pazova za najugroženije, koju čine privrednici, preduzetnici i građani opštine Stara Pazova, organizovala je drugi donatorski skup i do sada je prikupljeno oko 55 miliona dinara namenjenih sanaciji posljedica katastrofalnih poplava kroz restauraciju, obnovu i izgradnju stambenih objekata širom Srbije. Rekli smo, skupljamo pare na jedan žiro račun, a mi ćemo biti ti koji ćemo direktno investirati te pare tamo gde su najpotrebnije, a pre svega u izgradnju kuća porodicama koji su bez kuća ostali. Procenili smo da je Krupanj zapravo najugroženija opština ovim poplavama i procenili smo da već ako već postoji 38 porušenih kuća u Krupnju i ako postoje lokacije i svi građevinski papiri, mi smo kod potpredsednice vlade i kandidovali Krupanj kao moguću lokaciju gde bi mi izgradili, vidjet ćemo koliko, 20-30 porodičnih kuća. Predsednik opštine Stara Pazova i osnivač Fondacije Pazova za najugroženije Đorđe Radinović ističe dobru saradnju sa vladom Republike Srbije i lokalnim privrednicima. Ja se zaista privrednicima naše opštine izuzetno zahvaljujem. Evo vidite koji je odaziv bio i danas. Ovo je druga donatorska konferencija na kojoj smo prikupili preko 12 miliona dinara. Na prvo je bilo preko 40 miliona, tako da mislim da to ide jako dobro, ako može tako se kaže, za ovu nesreću koja je zadesila naše građane u onim krajima koje su postradali. Kažem još jednom, izuzetno se zahvaljujem privrednicima opštine Stara Pazova na jednoj i zahvaljujem se ljudima iz upravnog odbora koji su ovako uspešno uspeli da motivišu, znači, privrednike. Predviđena je i treća donatorska konferencija i četvrta donatorska konferencija gde planiramo da skupimo zaista ozbiljna sredstva, a jako brzo da krećemo u realizaciju na terenu, jer prosto ovde u Pazovi imamo sve vidove zanimanja i gotovo svu moguću proizvodnju i građevinskog materijala i svega, i smatramo da ćemo jako efikasno na ovaj način da pomognemo građanima koji su tamo zaista zadesla jedna velika nesreća. Izuzetno je važno, imamo i podršku Republičke vlade, imamo podršku i premijera i potpredsednice vlade gospođe Zorana Mihajlović, koja je na čelu tima koji vodi tu celu kampanju u ime vlade oko pomoći ugroženim delovima naše zemlje. Cilj akcije je da se do kraja godine prikupi barem milion evra namenjenih obnovi domova, poljoprivrede i infrastrukture. Građevinske mašine i Stare Pazove su od prvog dana u opštinama Krupanj, Osečina i Bajina Bašta.